Dobar dan. Da li ste spremni za nove esradne priče? Počinjemo. Ovako se pozdravljamo ili nogama? Nogama, nogama. Nogama je Keva. Izostavila sam strofu gde se pominju naši najveći heroji, Goce Delčev Pituguli. Starenje, ja mislim da je od Boga kazna. Tijana Dapčević se seli iz grada. Kupila je zemlju i gradi kuću daleko od gradske buke. Budi sigura. Tijana Dapčević nam je otkrila kako se pozdravljati u ovim uslovima. Ovako. Ovako se pozdravljamo ili nogama? Nogama, nogama. Nogama je Keva. Nogama, pa daj mi nog. E, tako, zdravo. Nakon pozdrava sa njom smo popričali na temu njene plantaže oraha. Na krivicu kapu rodila mi njiva. To je bilo za očekivati, ali pazi, ja se samo slikam. Ja sam čovek iz senke. Milan Dapčević je glavni u celoj priči. On je, ja sam suvlasnik plantaže, on je, jeli, glavni plantaže oraha. Tako da ćemo ići, snimat ćemo čimo lista, to je sad šuma. Ovaj, tako da ćemo otići da vidite plantažu moju. Ej, zalaži na severu. Rešila je da se sa suprugom i sinom preseli na mirnije mesto od grada, a to je blizu plantaže, i tamo napravi malu kućicu. Ja sam već uzela, pazarila jedan hektar i tu ćemo da pravimo salaš. I kapiram da za jedno 6 godina, kad Vuk krene u srednju, ljubi ga majka, da mi lepo put pod noge, pa put Sombora. Belo lice ljubam ja. Rešila je i da nakon toliko godina snimi duet sa svojom sestrom Tamarom Todevskom. Tramile, ja ne znam kako će to da se desi, jer je pesma gotova, što na srpskom, što na makedonskom. Nikako se ukačimo da snimamo, što zbog njenih obaveza ona putuje po Evropi, po svetu, više dosadno s tim. Ja sam zakrčena ovde sa poslom, tako da samo treba da se ode u studiju i da se snimi. Vrlo verovatno da će se desiti u sledećih par meseci. Sad nas ova korona malo zaglavila, ne možemo da putujemo, zatvorili su granice. Ali danas smo se pozvali, danas je otišla za Skoplje, pa smo plakale, Bože moj, prosto rekao, ti normalno, čoveče, ne živiš u Tanzaniji, pa vidi sad sa ovom koronom, ko zna kad ćeš moći da dođeš, ko zna kad ćemo mi moći da dođeš. A ne, diži panojku, mislim, tu smo na 3,5 sata od Beograda. Veza između nje i Tamare je jaka i gotovo da ne mogu jedna bez druge. Kao creva, kao pupčanom vrpcom. Znači, to nije normalno. Ja ne poznajem nikog u mom okruženju da je toliko vezan sa sestrom ili bratom. Ko zna, ne znam, možda je to dobro, možda je loše, nemam pojma. Nama je ono, baš nam je teško tako. Kad ode ili kad ja odem, i pored toga što smo u fazonu, vidjet ćemo se, brate, za sad, za ono mesec dana, ali opet je heavy. Ja sam kao ti, ti si kao ja.
Od uvek je govorila da su njih dve totalno različite, pa kako će sad spojiti svoje muzičke senzibilitete? Apsolutno, apsolutno smo različite. Pesma liči i na nju i na mene, te ne vrlo. Ali ovo je tako. Vesela je melodijski, ali je tekst mučan. Ostaje samo da uđe u studio i da Tijana preživi Tamarinu tvrdoglavost. Izuzetno je tvrdoglava, pretvrdoglava. Mislim da sam ostarila 10 godina plus raspravljajući se sa njom na raznorazne teme. Ali, Bože moj, sve to ide u rok službu. Mislim, ona je moje oko, ona je moj kost. Nikada nisam dala na tebe kad si padao. Nikada nisam slušala priče s kim si me varao. Zakazala je i svoj prvi solistički koncert u Sava centru. Pa eto, prilike da se i tu pojavi sa sestrom. Da, jesam za decembar, ali ne znam tačno još uvek koji. Ali eto, to će da bude ta rođendanska žurka, jer ja, ne znam da li znaš za podatak, ja u Beogradu nikad nisam pevala. Nikada. Ni u klubu, ni u Sava centru, ni u Kombank dvorani, ni u areni, nikad nisam pevala. Mislim da imam svoj samostalni koncert, pevala sam ja svašta nešto, ali da imam svoj samostalni koncert, ne. Tako da mislim da sam i ja zaslužila i moji fanovi iz Beograda, iz okoline, zaslužili jedan veliki koncert, pa možda i dva, ko će ga zna. Tvrdi da se vreme pop muzike vraća i da su se svi uželali dobrog zvuka. Vraća se pop muzika polako i na svetskom tržištu se, evo recimo sad je Gaga uradila jednu pravu, Lady Gaga, pravu pop pesmu, što meni srce puno. Da, Lady Gaga. Pričamo o svetskom tržištu, tako da kapiram da je ima sve što je tamo. Nikada nisam dala na tebe kad si padao. Tamara Todevska je napokon našla dobru pesmu, a snimit će je sa svojom sestrom Tijanom. Tamara Todevska bila je gost na trećem koncertu Marije Šerifović u Sava centru. A pre izlaska na scenu, ona je vreme skratila slikajući se. Slikaj, hajde slikaj je sada. Ne krije oduševljenje što je evrovizijska pobednica baš nju izabrala da joj bude gost na koncertu. Stvarno mi imponuje iskreno i očekivala sam da će da se desi nešto u bližoj budućnosti, jer ja sam htela da joj predložim da nešto snimimo zajedno, ali eto, desilo se ovo, pa vidjet ćemo šta će bude. Na sceni Sava centra gledali smo jednu pravu i jednu moralnu pobednicu Eurovizije. Da, jedna prava, jedna moralna, tako je. Vidi, meni jako krivo, iskreno, što nismo imali tu mogućnost da se obradujemo realno našoj pobedi, jer do pre 5 godina kad se žiri glasa je, to je bila u stvari pravi pobednik. Sad odjedno mi se trebamo boriti sa Rusijom, sa Holandijom, sa svim tim velikim zemljama da bi dobili televoting. To je, mislim, za mene bilo neverovatno. Ali iskreno, ja sam stvarno očekivala da ćemo se mi visoko kotirati. Ona se čak i kladila da će pesma Proud sa kojom se takmičila na Euroviziji dobro da se kotira na ovom takmičenju. Nedelju dana pre Eurovizije sedala sam u jednom kafiću sa mojim najboljim drugom i kao on me poslao kao u fazonu nemoj ništa da očekuješ, kao neće, mi smo mala zemlja, neće ništa da se desi, wow, kao ne, samo da se ne razočaraš kao u fazonu. Ja rekao, mnogo grešiš, pesma nam je fenomenalna, sve će to da prođe jako dobro i mi ćemo se vratiti kao sedmi. I on kaže, haha, važi, hoće da se kladimo. Ja rekao, ajmo da se kladimo, u šta? U vikendu u Grčkoj. Bili smo inače posle toga na vikendu u Grčkoj. Ali nakon povratka nije mogla da slavi, jer je napravila omašku pevajući himnu Severne Makedonije, pa je usledio atak na nju. Izostavila sam strofu gde se pominju naši najveći heroji, Goce Delčev Pitu-Guli. I taj sad bila, taj moment je bio jako zeznut, jer smo imali sa Bugarima problema, da je Goce Delčev njihov. I, mislim, sav taj moment je bio pogrešan, u pogrešno vreme, i to se samo meni može desiti.
I onda sam ja izostavila tu strofu slučajno. Onda su svi mislili da je to namerno, da sam ja prodala svoju dušu, da sam se prodala za pare, da bi, jer zbog nekih razloga mi moramo da promenimo tu himnu, jer smo napaćeni, jer smo morali da promenimo i ime i takvih svašta nekih gluposti se ispodesilo i hvala Bogu sve to završilo. Malo smo imali porodičnih problema zbog svih tih gluposti što se desili, mislim, nije nam bilo sve jedno. 1003 žena u džepu imaš ti. Umesto sa Marijom, duet snima sa svojom sestrom Tijanom. Pesma se zove Sloboda. Ima jako kompleksnu temu koja obfata i Srbiju, Makedoniju i ceo Balkan. Tu sam trebala da pevam sama, ali sam rešila da pevam s njom jer moramo, kad nas dve nešto otpevamo, jer tako dugo nismo ništa otpevali zajedno, mislim, nikada nismo otpevali, u stvari, tako da je moralo da bude nešto koje ima jako dobar sadržaj, koje nosi neku poruku i koje nosi neku dobru priču. Tako da, Sloboda je naš sledeći duet. Pa, i bilo je vreme. Goca Lazarević se osjeća sjajno, ali kako kaže, Jure je mlađi muškarci, ali njoj to ne smeta. Okreće se muški svet, ko da mi je 30. Od trenutka kada je objavila novu pesmu Što je dobro, dobro je, Goca Lazarević se ponovo našla na meti mlađih muškaraca. Ja sam samo utvrdila gradivo da ti koji se okreću, ne baš od 30, ali od 50, da. Mada ti od 30-40, oni mi priđu i kažu, gospođa Goco, s velikim poštovanjem, i kažu, svaka vam čast, ja bih volao da moja devojka, da imam ženu kao vi, ili, često mi tako kažu, ja bih volao da moja žena u vašim godinama izgleda kao vi, ili, divni ste, izvinite da ne shvatite pogrešno, ali vi ste dobra i riba, ali ja se stvarno vama izvinjavam. Što je dobro, dobro je, zašto da se krije, volim svoje godine, srce mlado mi je. Pesma je sigurno himna žena starijih od 50 godina. Dopada se ženama, ali ne samo onim koje imaju više od 30-40, nego i mladim ženama, zato što nekako mene povezuju sa tim i svi kažu, to si samo ti mogla da otpevaš, ti možeš, ti veruje ti se. Ne mislim zbog tih, kao da nije 30, ali metafora je metafora, ko razume, razume. Već je zato što, stvarno, ako se čovek dobro osjeća u svojoj koži, znači toliko koliko je normalno. Ja sve ovo što kažem, znam da nije isto kao kad sam imala 30-40, ali mi imamo samo to što imamo. Često žene čuju, dobro izgledate za svoje godine. Da li je to u stvari kompliment? Mi uživamo u tome i čak i lažni kompliment, zato se ženama, pametni muškarci ženama daju komplimente, nama to odgovara. Sve je jedno da znamo da nije tako, ali se onako malo primimo. Sve dok ta osoba, taj muškarac ne kaže u vašim godinama i onda, ili recimo ima ona rečenica koja nas jako vređa, dobro se držite. I onda još dodaju za svoje godine, pa nam to bude kao pleonazam. I već to dobro se držite, to znači trebalo je već da bude, da se pali, tako dalje. Mala žena od velike slađa. Svesna je da godine prolaze, ali ono što nju čini mladom je njen vedar duh i osmeh koji je godinama njen zaštitni znak. Starenje, ja mislim da je od Boga kazna. 100 puta sam razmišljala o tome da to nije pravedno. Da nam je Bog dao dušu, energija koja ne stari, mladu dušu, duša ostaje mlada, evo. Evo primer, a juštura stari, materija stari. I tako, onda tokom godina smo u sve većem raskoraku sa sobom. I nekako to je jedna od kazni koju je Bog dao čoveku, da kažem ženi. Teror mladosti je nešto sa čime se svi nose, a kako Goca gleda na to? Mladost tako brzo prođe, dok lupiš dlan od dlan i prošla je, sećam se,
moja svekrva meni reče pre 40 godina, kad se mi pitala, majka, kako vam je prošlo vaših 80 godina? A ona mi je odgovorila kao tren. Ja nisam razumela, bilo mi sramota da kažem da ne razumem kako može 80 godina proći kao tren. I meni su ove godine koje ja imam, a imam ih dovoljno, su prošle kao tren. U svakom slučaju bitno je da uživa u životu i da ne posustaje, a za mladost tu su male tajne koje će nam uskoro otkriti. Okreće se muški svet, okreće se muški svet, ko da mi je 30. Dragi naši, toliko od nas za danas. Da vidimo se i sutra. Doviđenje.